Zašto sam uopšte odlučio da napravim ovaj video? Zato što se za ovu optiku zainteresovala i šira javnost. Mnogi moji drugari i kolege strelci kada su čuli da planiram da naručim ovu optiku sa AliExpressa, interesovalo ih je kako će se pokazati, kako izgleda, da li opravdava svoju cenu i tako dalje i tako dalje. I onda da bih svima odgovorio ovako odjednom, onda sam rešio da napravim ovaj kratak filmić. To naravno neće biti klasičan unboxing video, zato što sam unboxovao kutiju, odnosno optiku odmah čim je poster zamakao iza ugla. Ali, znači već sam je pregledao i tako dalje, ali evo prvih utisaka. Prva stvar koja mi se uopšte nije dopala, to je da je optika bila vrlo loše zapakovana. Nekoliko optika sam do sada naručio sa AliExpressa i sve su stigle mnogo bolje zapakovane od ove koje je najskuplje. Dakle, osim originalne kutije, bila je zapakovana samo u jedan sloj ove puckajućeg ovog materijala. I, pravo da vam kažem, kad sam uzeo paket, znoj me oblio, jer nisam znao u kakvom će stanju da bude. Osim toga, kutija je izgužvana, ovdje se vidi, ima ozbiljna rupa, pretpostavljam da je udarena ili ko zna šta, tako da je to po meni jedan veliki minus za prodavce. Još ne znam šta ću da radim, no pretpostavljam da ću da ga ocenim maksimalnim onim zvezdicama, ali to mi se znači nije svidjelo uopšte. Znači, u pitanju je optički nišan T-Eagle, odnosno T-Eagle, kod nas je prilično, u stvari uopšte nije zastupljena marka. Ne znam nikoga koji ima ovakav optički nišan. U principu to je neka, što se AliExpressa tiče, možda neka srednja klasa. Košta zavisno od toga, na AliExpressu košta oko od 120 do 130 i nešto dolara. Na drugim sajtovima, tu recimo da se kreće cena, znači najpovoljnije moguće oko 120, a recimo na Amazonu čini mi se da sam ga našao za 180, 190, znači tako do 200 dolara košta optika. Optički nišan je 5 do 20 puta 50. Uzeti je da zameni staru optiku na AT44, koja je UTG Lippers 39x40 sa klasičnom 6 mil-dot končanicom sa 6 tačaka, koja se nije pokazala baš najbolje za long range pucanje. Ova optika ima mnogo bolju končanicu, baš prilagođena za pucanje na velikim distancama. Dakle, 5 do 20 puta 50. Bitno je da je tubus prečnika 30 mm. To je moja prva optika. Znači, ja s optičkim nišanima družim se od 85. godine, ali ovo je prva optika sa tubusom od 30 mm. Danas je to već avanzovalo i standard su optike od 35, pa čak i 40. Sa tubusom od 35 pa čak i 40 mm. Bitno je, ajde to ću poslije da objasnim, znači ne vidimo sve šta se dobije uz ovu optiku. Prvo, znači knjižica jedna fina ovako sa specifikacijama, uputstvom i tako dalje. Kad sam otvorio, druga stvar koja mi se nije svidjela, to je da je optika stigla, ovdje vidite u kutiji, od ove sunđereste, ne znam sa šta je to, sunđereste materije, trebalo bi da budu dva ovakva kvadrata, jedan ovde, jedan ovde. Oni su perforirani, imaju rupu, u jednu se zaglavi objektiv, u drugu se zaglavi okular i optika tako ne mrda u kutiji i prilično je zaštićena. U ovom slučaju na jednom kraju je bila, na drugom je bio samo ovako uvučen ovaj puckavi materijal. I to tako zaglavljeno. Eto, to mi se također nije svidjelo.
Ovde je kutija sa montažom, odnosno nosačima, kako to naši ljudi više vole da kažu. Montaža je dakle za optički nišan sa tubusom prečnika 30 mm. Uzete je za šinu od 20 mm. Postoji opcija da se naruči za prizmu od 11 mm, ali ovako će biti nešto niža, pa zbog toga je tako i urađeno. Tu je naravno krpica za brisanje, imbus ključ za montažu i dakle sama optika. Kad se uzme ovako na prvi pogled, deluje prilično robusno, čvrsto i verujem da jeste tako. Tubus je znači 30 mm, iz jednog dela je ceo tubus. Stigla je ovako sa namontiranim ovim štitnikom za sunce, kako se kaže, sunshade, i sa ovim poklopcima za stakla. Ono što sam ja sinoć dok sam je gledao i isprobavao, ono što je ostavilo utisak na mene, naravno prvo sam to pogledao, pogled je, slika je znači kristalno jasna, savršeno, bistra, jasna, svetla. Čak i u lošim svetlosnim uslovima, tu osim objektiva od 50 mm veliku ulogu ima i tubus koji je, kažem, prečnika 30 mm. Imamo, znači, vrlo bitno podešavanje paralakse, odnosno takozvani side focus, se vrši okretanjem ovog točkića sa strane, znači ne na objektivu, kao sve optike koje sam imao do sada, nego na ovom, znači, tučkiću sa strane. Podešava se od 10 jardi do beskonačno i to vrlo lepo ovako funkcioniše u praksi. Taj točkić se prilično ovako lako, mislim ne previše lako, ali lako se pomera i vrlo je lako podesiti oštrinu slike u zavisnosti od rastojanja na kome je meta. Tureti su, znači, zaključavaju se, izvlače se kada se podešava i onda se ovo vrati unutra, zaključa se. Da se spreči neželjeno pomeranje tokom transporta, puške i tako dalje. Klikovi su odsečni, lepo se čuju, onako su, kako bi rekao, hrskavi, znači nema šanse da se zabrojite. Ne pomeraju se, mogli bi za nijansu lakše uz manji otpor da se pomeraju, ali mislim da neće biti problema kad se upucava puška i da se drži nepomično. Mislim da se neće pomerati cela puška. Gornje isto tako, postoji mogućnost zaključavanja nule kad se upuca. Ovde, dakle, ima jedan imbus ključ. Postupak vam je verovatno već poznat kako se to radi. Šta bi još moglo da se kaže? Da, končanica je osvetljena. U ovom slučaju, ja sad nisam još gledao, osvetljenje ne radi, pretpostavljam da nema baterije. Nije pisalo na sajtu da optika dolazi bez baterije, ali ajde, nema veze. Kasnije ću da pogledam koja baterija ide pa ću da je kupim. Tako da to nisam mogao da gledam. Najbolja stvar po meni je odlična končanica. Pokazat ću vam i to da vidite. To nije... Dakle, to jeste ona božićno drvce končanica, ali bih ja voleo da ona ima više ovih
horizontalnih mildotova. Dakle, recimo na prvom mildotu imate samo jedan, na drugom imate dva, na trećem ni jedan, na četvrtom četiri. Kad se puca na baš velikim rastojanjima i kad se korekcija ne vrši preko tureta, elevacija, nego uzimamo holdover, odnosno gađamo iznad mete, a duva vetar, bolje su se pokazale končanice koje imaju više tih horizontalnih markera, ali nema veze. Ovo je u svakom slučaju daleko, daleko bolje rješenje od klasične mildot končanice. I verujem da će se mnogo bolje, tim pre što su i sam krstić i markeri su tanki, neće prikrivati metu čak ni na maksimalnim rastojanjima. Točkić za uvećanje, za povećavanje uvećanja, se pomera onako baš kako bi trebalo da se pomera. Znači, glatko klizi, uvek sa podjednakim otporom od početka do kraja. Ne zahteva preveliku silu. Ja sam već naručio onu pologicu koja ide, koja se montira ovdje i uz koje je to mnogo lakše raditi, pa ćemo vidjeti kako će se u skladu sa tim pokazati. Ali u principu ovaj sunshade je, znači po meni, a to je stvar ukusa, previše je kratak, on je oko 5,5 cm dugačak, znači ovdje je kraj optičkog nišana. Ja više volim da, lepše mi izgleda prosto kad je taj sunshade duži, pa sam već naručio duži. Poklopci odlično rade. Meni se lično ne sviđa ova debela imitacija kože na poklopcima, ali bože moj, šta je tu je. Tanki su, lepo, zaista se lepo otvaraju i zatvaraju. I otprilike bi to bilo to za početak. Znači, to su prvi utisci. Optika, kažem, deluje vrlo ovako robusno, lepo, kvalitetno urađeno. Verujem da neće biti nekih problema sa njom. A kako će se pokazati kada se upuca puška, i naročito da vidimo, naročito će biti važno da vidimo kako tureti prate. Dakle, da li možemo sad, recimo, pucamo pušku na 50 metara, pomerimo, ne znam, 30 klikova na gore, ispalimo grupu, vratimo 30 klikova na dole, da li će ponovo grupa na 50 biti ponovo u nuli posle tog pomiranja i vraćanja, to je vrlo bitno da znamo. I to bi bilo otprilike sve za ovaj put.